Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u emisiju Kulturiška na kanalu Srpske naučne televizije. Moj današnji gost je Nikola Nikita Jeremić. Nikola je diplomirao na Visokoj školi za elektrotehniku i računarstvo, bavi se muzikom za filmove i videoigre kao i trejlere filmske, a također nagrađujemo više puta od strane Svetskog udruženja za audioinženjere. Nikola, dobar dan i dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Jedno vrlo interesantno zanimanje koje ti imaš. Reci mi, kako si došao na ideju da se baviš baš time i da praviš muziku za filmove i videoigre? Pa to je počelo kao neka moja, tako reći, tinejdžerska fantazija u principu sa nekih 16. Mislim, celo detinjstvo sam ja okružen stalno muzikom i filmovima i videoigrama, konkretno audio opremom, pošto je moj otac još u svojoj mladosti skupljao i ploče i imao ogromne muzičke stubove za puštanje muzike, pa sam ja još kao dete sa 2,5-3 godine već umeo da menjam gramofonske ploče, da stavljam na gramofon, da puštam sebi muziku, da motam kasete, kad su kasete još bile popularne, to ove današnje generacije ne znaju kako izgleda. Ali tako je to krenulo, još od malena sam stalno bio okružen time i posle toga sam negde već pred kraj osnovne škole, tako sa 14-15 godina, hteo da počnem konkretno da se bavim muzikom, da uzmem da sviram nešto. Pošto sam odrastao u rokerskoj porodici, to logičan korak je bio gitara. E sad, ja nisam kao sva deca, kao svi normalni gitaristi, nisam počinjao odmah da sviram akustično, nego sam odmah uzeo električnu gitaru, jer moj jedini cilj u tom periodu je bio da pravim buku koja dolazi sa radija, a buka koja dolazi sa radija je bila električna gitara. I onda me je to zanimalo jako, pa sam nekako već sa 16 godina uspeo da izmoljakam svoje roditelje da mi nabave električnu gitaru i pojačalo, i tako sam počeo da vežbam, da sviram. A onda sam sa 18 godina, tamo negde u trećem razredu u srednje škole gimnazije u Šapcu, sa društvom tako iz škole napravio jedan bend, pa smo kao svirali nešto godinu dana, tako, družili se, vežbali, međutim to nije imalo neku preteranu perspektivu, pa sam ja u tom periodu već aktivnije počeo malo da istražujem i druge neke muzičke žanrove i ozbiljno se posvetio slušanju i izučavanju i klasične muzike, konkretno orkestralne muzike, ne samo klasične, pa samim time i filmske muzike. A pošto sam veliki zaluđenik za video igre, shodno tome sam počeo da izučavam i muziku iz video igara i to me jako zainteresovalo. Tako da sam se nekih 18 ili 19, sa 18 godina otprilike, počeo, prodao jednu gitaru, kupio klavijaturu, počeo da vežbam i da sviram klavir. I tako već u tom periodu počeo da pravim neke svoje kao snimke, čisto iz razonode, gde sam na kraju shvatio da bi to možda moglo da bude zanimljivo da probam, i tako sam krenuo. Ali ništa ozbiljnije nisam napravio do recimo 2010. godine, kada sam bio tek upisao drugu godinu više elektrotehničke, i tad sam dobio da radim muziku za, mislim, svoj prvi kao veći projekat, to je film Šest dana mraka, koji se na kraju nikada nije ni pojavio uživo. Ali je to bio kao jedan veliki test za mene da vidim čisto kako se radi muzika za film, kakav je to proces, šta to sve zahteva. I tad sam se navukao na to jednostavno i rekao, ok, to ćeš da radiš do kraja života i to je to. Interesantno je da što se tiče muzike, ti si samouk, sviraš više instrumenata, generalno završio si Visoku školu za elektrotehniku i računarstvo, pa koliko ti je, da kažem, to obrazovanje nekako i pomoglo posle kada si radio i za video igre i filmove, a koliko ti je ovo što si, da kažem, sam učio da sviraš više instrumenata, nekako sam spoj toga jeste ovo što ih radiš sad? Pa da, ja sam oduvek hteo da se bavim muzikom konkretno, ali nikada nisam bio, da kažem, dovoljno disciplinovan da bih upisao, recimo, muzičku školu ili muzičku akademiju. Čak i kada sam pokušavao nešto sa privatnim časovima muzike ili jednom prilikom mi je čak i palo na pamet da probam da upišem kao vanredno muzičku školu osnovnu, da krenem da učim, nisam, da kažem, nemam takvu radnu naviku da ja sedim po ceo dan i da izučavam muziku iz knjige. Znaš, nego sam jednostavno hteo odmah u praksi da sednem, da sviram, da... I onda sam tako uz različite prijatelje i ljude koji su me okruživali u tom periodu tako kupio svašta nešto oko muzike i tako učio sam. I naravno, na dosta grešaka svojih, ali dobro, čovek se na greškama uči,
Tako da sam, tako sam ovo krenuo prvo sa gitarom, pa onda sa klavirom, pa sam onda uzeo tako neke druge muzičke instrumente. U principu kad me pitaju šta sviraš, ja kažem sviram sve i ništa od toga kako treba. U principu, ali stvarno je tako. Jer ono što je meni najbitnije je da ja na nekom instrumentu proizvedem iole normalan zvuk. Naprimjer, najveći uspeh za mene je bio kad sam uzeo violončelo po prvi put u ruke i nisam napravio zvuk mačke koja se davi, ono, u principu tako, nego je zapravo normalan, lep, čist ton. Ovaj, tako da, s obzirom da budžeti filmova i projekata na kojima sam u samom početku radio nisu bili nešto, da kažem, prevashodno veliki, ovaj, nisu bili visokobudžetni projekti, pa samim time nisam ni imao prilike da ono, angažujem neke profesionalne muzičare da odsviraju ovaj ili onaj instrument, pa sam shodno tome morao sam to sve nekako da radim nešto na kompjuteru, da simuliram, da isprogramiram nešto sam, da odsviram, kako šta. Ovo, i tako me to zainteresovalo, onda sam shvatio zapravo u principu muzička škola mi i nije toliko potrebna. Ima toliko velikih hollywoodskih kompozitora koji su samouki isto i koji tipa Hans Zimmer, na primjer, koji je najpopularniji danas. Ovaj, većina njih danas su samouki i to je ono u principu što u čoveku otključava tu neku dozu kreativnosti, je ta neograničenost i toga da ti ne moraš da razmišljaš o tome jao Bože šta ću dobiti na ispitu, jao Bože da li sam ja spreman na ispit iz, ne znam, harmonije, kontrapunkta, ovoga, onoga, kompozicije, nego jednostavno sedneš, igraš se i shvatiš to kao, za mene ovo je jedna velika zabava. Ja zaista uživam u tome što radim i nemam taj problem da kažem da po ceo dan sedim u studiju ili u stanu odakle radim, da čačkam po kompjuteru, po instrumentima, sve, nikad nisam imao taj problem jer to mi nije bačeno vreme, nije traćenje mog vremena, jednostavno zabavljam se. A što se tiče više elektrotehničke škole, to sam hteo da upišem jednostavno zato što bez obzira što sam ja tu kao svoju kreativnost nekako otključao u sebi sve, jednostavno imao sam manjak tehničke osposobljenosti u tom smislu da me je jako zanimalo kako ti pojedini muzički uređaji rade, ekvilajzeri, kompresori, reverbi, eho mašine, mikseri i svašta. Ovaj, i to je ono što je meni više elektrotehnička škola pružila jednostavno. Znači tu, da kažem, tehničku potporu i osposobljenost da svoju kreativnost podignem na neki viši nivo i da jednostavno shvatim šta mogu onda, zahvaljujući svoje kreativnosti, da primenim na samu tehnologiju celog tog posla. I onda sam tako, znači, postao i svoj audio inženjer, i svoj tonski snimatelj, i muzički producent. Jednostavno radim sve sam, ne treba mi pomoć drugih ljudi, nekada sednem u neki drugi studio da odradim svoje projekte, ali u principu sve radim od kuće sam na svojoj opremi koju sam tokom godina nakupio i to je to. Ti se 2012. godine učlanio u Svetsko udruženje audio inženjera i od tada dobiješ, evo, 4 godine za redom već dobiješ, da kažem, te svetske nagrade na svetskim takmičenjima tog udruženja. To je prvenstveno bilo u Budimpešti, pa je posle usledio Rim, Los Angeles i prošle godine Varšava. Da. Koliko ti znači ta priznanja? I kako, u stvari, da kažem, kako izgleda ta takmičenja, to vi pošaljete svoje radove, kako sve to funkcioniš? Pa, nagrade su te, mislim, vrlo zanimljive. Ono zbog čega se mi kao, ja sam te nagrade dobio kao studentski član udruženja. Najbitniji razlog zbog kojeg se mi kao studenti prijavljujemo za ta takmičenja, to je prvo što imate priliku da vaš projekat sagleda i oceni stručna komisija koja je sastavljena iz ljudi koji su dobitnici Oscara za zvuk, Gremija za muziku, Zlatni globus, znači krem de la krem muzičke i filmske industrije u tom audio sektoru. I to je ono što je meni jednostavno, hteo sam da vidim gde ja tu stojim u odnosu na, ajde nazovimo profesionalce, mislim ti ljudi jesu profesionalci, ali mi koji se takmičimo smo i dalje svi studenti, još smo klinci, još se, u tom periodu smo bili i jednostavno sam se prijavio za to, tada bez ikakvih očekivanja, jednostavno uradio sam kao jedan projekat koji se sastojao iz, ne znam, projekat naučne fantastike je bio. U pitanju svako od nas može da odabere projekat kakav god želi da prezentuje. Ja sam se konkretno prijavio za tu kategoriju dizajn zvuka za vizualne medije, gde sam sam
snimio zvuk svoj, pravio zvučne efekte, komponovao svoju muziku, to sve miksao zajedno i pravio. I poslao to u Budimpeštu, jednostavno i prvi dan te konferencije audio inženjera, moje ime izvučeno kao prvo na listi i u fazonu kao sutradan ujutru držiš prezentaciju. I to je bilo baš onako šok za mene jer jednostavno nisam stvarno očekivao. Bilo mi je bitno samo da mi, da ono, da vidim ocene, svi dobijamo ocene bez obzira da li uđemo u finale ili ne. Ali je šok bio taj što ono kao, ja sam u tom periodu bio prvi jedini iz Srbije koji je prošao na takvom takmičenju. A sada sam jedini u tom udruženju koji ima 5 nagrada za redom svake godine. Ono, u principu nisam se jedino takmičio u Berlinu i tad nisam uzeo nagradu, koliko god to prepotentno zvučalo. Tako da, te godine eto, je to sve krenulo. Mislim, jako je zanimljivo, jako smešan čitav taj moj odnos ka celoj toj nagradi, jer mene su, tipa, bilo je 5 popodne u petak i izvukli su me kao da držim prezentaciju jer sam jedan od troje finalista i kažu, sutradan ujutru u 8 treba da doneseš rad da se to oceni, da se testira na projektoru, sve i kao držiš prezentaciju u sali, a sala ono 1000 mesta i u sali sede ljudi koji su jedno 30 puta sposobniji od tebe za bilo šta, jako i naravno potpuno neočekivano nespreman za sve to, pravim prezentaciju, ono, improvizujem veče, to jest jutro pred izlaganje mog rada na laptopu koji sam pozajmio od profesorovog asistenta da napravim nešto. I treba da držim tu prezentaciju, treba da ispišem teze kao iz kojih ću da pišem to. Niti sam imao svesku, niti papir i olovku, ništa, jednostavno sam ono na rolni od toalet papira markerom ispisivao teze koje sam čitao. Žiri u koji je bio ono, on ljudi šokirali kao vidi ovog šta radi. Na kraju su videli rad i oduševili se, dobio sam ono stajaće ovacije, u principu svi su ustali i kada se rad završio, aplaudirali. Tako da tad sam prošao tu, uzeo nagradu. Onda su mi oni iz udruženja rekli kao da nije, da kažemo, tradicija da dva puta za redom neko uzima nagrade i da obično ne puštaju dva puta za redom istog studenta u finale, jer smo mi tada već saznali da će sledeća konferencija biti sledeće godine u Rimu. Na što sam ja rekao odmah, ok, probat ću ponovo da se prijavim, jer sam još uvek bio legitiman za takmičenje kao student tada. I oni su rekli, kao, po dobro probaj, ali ne možemo da ti garantujemo da ćeš proći u finale. Međutim, ja sam prošao u finale i u Rimu i u Novom Sadu, posle toga kod nas i u Los Angelesu, godinu dana posle toga, i sad u Varšavi prošle godine 2015. I sad kao držim taj neki zvanični rekord udruženja kao neko. Ima studenta koji su uzeli više nagrada od mene, ali u različitim kategorijama, ali ja sam jedini koji ima kao 5 puta za redom nagradu iz iste kategorije godinu za godinu. Tako da, eto. Sjajno. Jednog dana nadošli se Oskaru. Zapravo ne. Jer ne patim od tih stvari kao što su, ne znam, neki mali zlatni čikica koji će da mi skuplja prašinu na polici. Ne treba mi to. Jednostavno, razlog s kojeg sam ja počeo da se bavim ovim poslom je jednostavno, hoću da radim, sve što ja hoću u svom poslu je da radim to što volim i da mogu to da radim na način na koji ja želim i da mogu od toga da se izdržavam. Jednostavno, ne patim od... Mislim, nije to da kažem da ne patim, nego jednostavno ne nadam se Oskarima, ni Gremijima, ni koje kakvim drugim nagradama. Jednostavno, pratio sam dodele Oskara toliko dugo godina od kako se bavim ovim poslom, to me jednostavno zanimalo. I onda sam shvatio da ljudi imaju neki šablon po kojem dodeljuju nagrade njima. Nije namešteno, ali jednostavno, ono, u principu, ne dobije nagradu uvek onaj koji je najbolji, da kažemo tako. Tako da jednostavno, nije mi toliko zapelo baš da dobijem Oscar ili tako te neke nagrade. Bilo bi lepo, naravno, mislim, ne bih odbio to sigurno,
Ali, da li maštam o tome i da li se tome nadam? Ne, jednostavno, ne treba mi. Nije to merilo kvaliteta. Evo, jedan od filmova za koji si radio muziku jeste film Procep. Da li slažeš da pogledamo trejler i naše gledalce da vidite, pa ćemo posle pomenuti Može, neke naravno. Ostale. We were collecting soil samples during a routine EVA when it happened. That's when I saw it. It was just... It was beautiful. Prime Minister, is this some kind of cover-up? I can confirm that we are treating these as a military concern. The dead are rising from the grave and this is all your fault! A few days ago, we lost contact with the U.S. Army satellites crashed 100 kilometers north of Belgrade. Criminal, mad scientist, and you, Agent Smith. Not exactly the A-team. Dysart. He must have known there's no satellite here at all. I saw something outside. We believe it had to be a rift in... space. Are you either with me? Are you against me? We need to get out of here. You shouldn't fear anything here, because here, death is dead. What are you? I need to know. Evo, videli smo trailer za film Procep, to je samo jedan od filmova koje si ti radio. Hajde da nabrojimo još neke za koje si radio muziku. Pa, kažem, eto, prvi film na kojem sam ja tada počeo da radim je bio Šest dana mraka. Taj film se nije ni pojavio nikad u bioskopima, niti u javnosti. To je onako, da nazovimo ga, propali projekat. I posle toga je ubrzo usledila moje upoznavanje i moja saradnja sa produkcijskom ekipom Milana Todorovića i Marka Jocića, gde sam ja prvo radio muziku za jedan, da kažemo, kao niskobudžetni trash film Milanovog prijatelja Marka Backovića, koji se zove Devojački bunar drugi deo. To je kao bio, bukvalno društvo se okupilo, radili film, trebala je muzika. Ja se tu našao, odradio muziku i tako smo počeli da sarađujemo, gde je posle toga usledila onda moja saradnja sa studijom za animaciju Iluzija, gde je direktor tog tadašnjeg studija na kraju postao i moj venčani kum kojeg sam ja venčao, jer toliko nam je super saradnja bila da smo mi postali jako dobri prijatelji, pa smo se na kraju postali i familija. Gde smo uradili, ne znam ni ja više koliko projekata, ono, kratkih crtaća i trejlera i animiranih reklama i svega zajedno, gde sam ja radio muziku i zvuk. Pa je onda usledila na kraju baš taka velika saradnja sa Milanom Todorovićem i Markom Jocićem, sasvim slučajno, za film Mamula, bukvalno je ovako bilo, sreli smo se na ulici. Milan je meni rekao da imaju film za koji im treba muzika i pitali su me da li bih ja želeo da radim muziku. I sam rekao, pošaljite mi scenarijo, pročitaću, pa ću smisliti nešto. Oni su meni bukvalno to veče poslali scenarijo, ja pročitao, sutradan ujutru napravio kao neku temicu za ideju koja je na kraju i postala glavna tema filma Mamula, ta tri kao zla tona. I na kraju uradili smo taj film zajedno. Njima se jako dopalo to što sam ja uradio, pa su me posle toga, da kažem, uzeli pod svoje. Pa je onda usledila saradnja sa njima za film o Procep, koji je sada kao poslednji film koji smo uradili. Međutim, film Procep je režirao Dejan Zečević, dok je film Mamula režirao Milan Todorović, ali su Milan i Marko zajedno radili produkciju za oba filma, i za Mamulu i za Procep. Tako da, žanrovski su slični, s tim što je Mamula epska fantastika, kao mračna epska fantastika, sa elementima horora, naravno, a Procep je naučna fantastika, horor. I oba filma imaju, da kažemo, slično su muzički ispraćeni, ali na malo drugačiji način.
treći dugometražni film za koji sam radio muziku je Amanet, režisera Nemanje Ćipranića, za koji sam isto tako, kod mene sve, ono, nađeš se na pravo mesto u pravo vreme, jednostavno. Ono, nije da mene sad kao neki ljudi vijaju i da me traže, nego jednostavno tu se nađem, porazgovaram s ljudima kao ajde probamo i tako se desi. Ovaj, tako da sam za Amanet angažman dobio tako što sam upoznao Nemanjinu scenaristkinju Saru Radojković, sasvim slučajno, preko još jedne zajedničke prijateljice i ona je mene pitala kao, ej, radimo taj film Amanet, da li bi ti hteo da radiš muziku za tu duku, hajde, nije problem, otići ćemo, pogledali smo film zajedno, ona, Nemanja i ja, raspravljali malo o muzici, za razliku od Mamule i Procepa koji su onako, da kažem, muzički grandiozni u tom smislu da je muzika baš onako Hollywood, stilski hollywoodska i velika. Muzika u Amanetu je nešto potpuno drugačije, više onako svedena, kamerna, gde sam ja konkretno instrumentarijum za Mamulu se sastoji iz nekih 80 muzičara, veliki simfonijski orkestar plus sintesajzer i električna gitara. Procep je isto tako nešto slično. Dok recimo Amanet imali smo klavir, violončelo, violinu, obou i to je to. To je bio ceo soundtrack za ovaj Amanet. I Amanet je bio jako zanimljiv projekat za raditi jer, kažem, bukvalno zbog te svedenosti, jer ja sam do tada uvek radio veliki zvuk, veliku muziku i ovo je bio baš veliki, ovo je bio veliki izazov za mene napraviti malu svedenu muziku gde sve mora da se čuje, gde sve ima svoju ovaj tačnu svrhu. Tako da je bilo jako lepo raditi na tome i konkretno na sva tri projekta sam se dosta lepo zabavljao. A pored toga radio sam još muziku i za kratke filmove Noćna linija koju je režirao Marko Backović, isto s kojim sam radio Devojački bunar. Od toga će se, nadajmo se, ovaj, nastati dugometražni film, pošto je u pitanju jedan kao mračni psihotriler. Nekako me vuku horori i mračne teme, ne znam zašto, to da privlačim ljude takvog, mislim, ne takvog karaktera, ali takve žanrovske projekte ovaj, privlačim. I poslednje što sam uradio je kratki film Tata u režiji Markusa Millera, koji je momak iz Austrije koji je došao ovde da snima ovaj jedan kratki, jako lepa i zanimljiva priča, gde je tu isto trebala da bude muzika dosta svedena, ali dosta eksperimentalna u tom smislu da su zvukovi pravljeni od različitih predmeta, ne toliko muzičkih, naravno ima konkretno i harmoniju i melodiju, ceo soundtrack filma, ali zvukovi koji su proizvedeni iz tih predmeta ne biste mogli nikada prepoznati da je to, ne znam, recimo bila žica od sušila za veš ili šta nešto. Ovaj. Tako da na jako zanimljive načine smo, baš onako je eksperimentalna, moderna muzika u tom filmu i to je bilo isto jako zanimljivo ovaj, ispratiti. A pored toga, eto, sad u poslednje vreme sam malo ovaj se udaljio od filma dok ne dođe neki sledeći projekat, tako da sam sad većinom baziran na videoigrama sad ovaj, tim radim. I to je potpuno drugačiji princip rada od filma, jer film je linearni medijum u tom smislu da vi ste u filmu ograničeni timelineom, to jest vremenskim intervalom trajanja filma, a u videoigri sve zavisi, videoigra je interaktivna. I onda tu sve zavisi od interakcije igrača sa okolinom u kojoj se nalazi te videoigre. I onda ja, ako komponujem muziku za jednu scenu u filmu od 5 minuta, ja sam ograničen za tu muziku od 5 minuta i moja muzika će se uvek biti sinhrona sa dešavanjima filma, znači bez obzira da li ja premotao taj film unazad ili pustio napred, svejedno. A sa videoigrom je malo drugačije. Vi morate da komponujete velike količine muzike koja će da se konstantno vrti u krug, tako reći da se lupuje, i koja će da se, da bude sama muzika mora da bude interaktivna, što znači da se prilagođava situacijama koje igrač proživljava tokom videoigre. Znači, konkretno, ulazimo u neku pećinu, kao neki vitez, heroj, ne znam ja šta, i sad ta pećina je
mračna, prazna je, shodno tome muzika će biti malo svedenija, tiha, neke mračne atmosfere u tome svemu. U jednom momentu šta može da se desi? Može da se desi da iskoči zmaj u toj pećini, na primjer, sad banalizujem, ali konkretno sad radim video igru u kojoj mi je iskočio zmaj u pećini, pa zato navodim primjer. Iskoči zmaj i šta se desi? Desi se to da kreće borba sa tim zmajem. Samim time muzika se iz te muzike za istraživanje po pećini te mračne atmosfere prebacuje na akciju. Kako akcija odmiče i postaje sve napetije i napetije i napetije, tako raste i tenzija muzike. I tu se konstantno prebacuju, znači programiraju se lupovi muzike jedan sa drugim u kojem se bukvalno je u slojevima rađeno, kao merdevine gde vi na početku imate kao neku nižu tenziju gde je ono kao počela je borba pa se onda nadograđuje neki sledeći instrument i dodatne kao recimo udaraljke neke perkusije na taj sloj, pa onda još veća akcija kreće sledeći sloj muzike, pa sledeći do vrhunca te akcije gde na kraju vi pobeđujete zmaje i samim time ta akcija počinje da jenjava polako i da prestaje i posle toga se opet vraćamo na muziku iz pećine. Tako da tu sve bukvalno za... I mi kao kompozitori za video igre moramo baš dosta da predvidimo te stvari. Tako da ja sam sad da kažem ono najcool ujak teča kum, brat od svih mlađih članova svoje porodice, jer ono kao kad me pitaju kao pa čime se ti baviš, pa eto kao radim, pravim video igrice, to jest muziku za video igrice i primam platu za to, tako reći, bukvalno plaćen sam da po ceo dan sedim i da igram video igre. Tako da klinci me to skroz super. A šta ti predstavlja veći izazov, muzika za film ili muzika za video igru? Muzika za video igru, definitivno. Muzika za film, pa i muzika za video igru i muzika za film su podjednako veliki umetnički izazovi u tom smislu da morate da napravite nešto što je ono, smisleno. Dok ja recimo, evo konkretno iz mog jednog razgovora sa Dejanom Zečevićem dok smo radili na filmu Procep, šta mi je on rekao za muziku za taj film konkretno, moj posao kao filmskog kompozitora je tu da ja pomognem gledaocu i slušaocu da shvati šta se dešava u filmu ono što nije toliko očigledno. Sad parafraziram, ali konkretno ja muzikom treba da pomognem gledaocu filma da shvati ono što nije primetno u slici. Da, znači da na malo drugačiji način njima potpomognem da ih uvedem u priču. Dok recimo sa video igrom ja moram jednostavno da držim igrača na ivici stolice konstantno, da njemu potpomognem. Isto tako na neki način da se uživi u priču, ali vi imate podjednako, ne mogu da kažem jednak ugođaj sa video igrom bez muzike. Muzika dosta pomaže u tome, naravno. Ali video igra je malo veći izazov jer shodno tome, neograničeni ste kao na filmu na taj vremenski interval dešavanja, jer jednostavno vi na video igri morate da konstantno, video igre, studio koji radi video igru, tim koji radi na video igri, Madhead Games studio za koji ja sad, da kažem, sarađujemo, je jedna jako velika i dobro podmazana mašinerija programera, dizajnera, slikara, vajara, dizajnera zvuka, nas muzičara, pa i glumaca koji pozajmljuju glasove likovima. I svi mi zajedno radimo kao jedan i samim time ja moram da se uklapam po ostatku tima i moram konkretno da naučim i da uprogramiram svoju muziku u tu igru, da je povežem, da se ona aktivira tačno na pravo mesto gde ja želim, a ne samo da je zakucam na sliku i da kažem ok, to je muzika u tih 5 minuta koja će da istraje i da ispriča tu priču u tih 5 minuta. Znači za video igru ja moram da bukvalno budem, moram da predvidim ono što će igrač da uradi.
konkretno treba da odigram video igru da bi, da bi napravio muziku za nju. A koji je sam proces nastajanja te muzike, generalno i za film i za video? Gdje si pomenuo neke instrumente, ali koliko sve to traje? Jer mi kao gledalci, mislim, filma ili nekako igra video igra, vidimo te gotov proizvod i nekako malo koji razmišlja sad o muzici kao nekom samo jednom od segmenta svega toga. A ipak je to dosta verovatno i posla i treba da se uloži dosta truda da bi to tako izgledalo na kraju. Pa da, to su projekti koji se rade u principu po godinu dana i duže. Ja ono, ne znam koliko dugo rade ostali članovi timova, ali znam da sam ja u principu ironično poslednja rupa na svirali i u filmu i u video igri, jer jednostavno ja ne mogu da komponujem bez gotovog montiranog filma, bez zaključane slike. Tako da ja i dizajneri zvuka dolazimo tek na kraju u periodu postprodukcije, gde mi ja dobijem grubu sliku, u principu neobrađenu, ali radim, znači, zaključena je slika i onda vremenski period koji je standard u Hollywoodu, recimo, za rad na muzici za film je 4 do 6 nedelja, nekad i 8, zavisno od dužine trajanja filma, ali standard je tako negdje između 4 do 6 nedelja, znači sve ukupno malo jače od mjesec dana. Video igra, muziku za video igru, evo, to je period koji traje, da kažem tako, godinu dana. Ako je neka manja igra, onda i 6 mjeseci, ali evo recimo u studiju Madhead Games kada smo radili video igru Adam Wolf, to je period od samog nastanka te video igre pa do završetka u već početkom marta, aprila. To je trajalo dobrih godinu dana i mi smo konstantno bili u kontaktu sa njima, gde smo pravili i kao neku demo muziku koja je onako služila njih da inspiriše, pa se na kraju dosta tih demoa je na kraju završilo kao finalne verzije muzike u igri. To je recimo na video igri period mog pravljenja muzike traje onoliko koliko traje period pravljenja video igre. Jer uvek nekad postoje vraćanje unazad, pa ne znam, ok, završili smo ovaj ili onaj nivo, sad prelazimo na sljedeći, pa dok oni rade sljedeći, neko ispravlja neke sitne greščice u prethodnim stvarima, pa onda ja samim time moram, znači bukvalno ja moram da se uklapam sa ostalim članovima tima. Tako da duže traje rad na muzici, vremenski duže traje ovaj rad na muzici za video igru nego za film ili za trailer. Za trailer muzika bude gotova u roku od nedelju dana, jer to su ono 2,5 minuta muzike, to je bukvalno kao za neku reklamu, malo dužu, ali to je to. Tako da duže se radi na video igrama. A pratiš li možda reakcije publike na tvoju muziku, na kojoj premijera filma u pitanju, pa kad gledaju? To je jako zabavno za gledati, moram priznati, jer doduše, jako je zanimljivo kada su horori u pitanju, tipa Mamula ili Procep, gde ono, čuo sam razne psovke ljudi ono, iz zadnjih redova, što je bilo, u stvari nije to shvaćeno kao uvreda, ali je bilo jako zanimljivo, jer jednostavno shvatite da ste uradili dobar posao kada ljudi oko vas počinju da vrište i da skaču. Ono, znači, premijera Mamule u Sava centru, tu ne znam koliko bilo, tipa 2-3 hiljade ljudi u Sava centru, ono, gledaju film Sad mir i tišina. Ja taj film u tom momentu već gledam jedno 24. put, otprilike znam na pamet, ono, zatvorenih očiju da ga slušam, mogu da shvatim šta se dešava u slici. Ali jako zanimljivo gledati to ljude koji po prvi put to vide i onda tako gledate ljude oko sebe. Čak ne gledam film, ono, jednostavno, nego gledam ljude tako ko se gde trgne, ko skoči iz stolice, ko vrišti, ko me opsuje i tako nešto, bude jako zanimljivo. Tako da, da, ali su isto jako zanimljive reakcije igrača. Kada mi u studiju Madhead Games testiramo video igru sa nekom odabranom ekipom publike koja dobije tu video igru da istestira i da odigra, i onda mi njih snimamo i gledamo njihove reakcije,
šta se tu dešava isto tako kada se trgnu za neki određeni moment. Pošto isto tako radim horror video igre, jednostavno ne može, molim vas ako neko ovo gleda, dajte mi da uradim nešto što nije horror. Mislim, nije da to nije zabavno, šta više, to mi je domaći teren postalo, ali ono, tražim neke druge izazove. Nemojte ljubavne drame, molim vas, to stvarno ne umem da radim još uvek. Tako da... O nekim zvukova koji si radio, sajsta nastane na neki interesantan način. Ja sam čitala trašno da si snimao životinju u zoovrtu, pa raznih nekih načina, pa možeš da navedeš čisto neke onako, da vidimo kako nastaje sve to. Pa da, za taj takmičarski, za te takmičarske projekte za takmičenja za koje sam nagrade dobio, da, prvi taj rad u Budimpešti koji je dobio nagradu, pošto tu ima dosta vanzemaljaca u samom snimku na slici, ja sam morao da isimuliram te neke njihove zvukove, da ih napravim na neke jako kreativne načine, a pošto sam godinu dana volontirao u Zoološkom vrtu ovde u Beogradu, imao sam, da kažem, 24 sata dnevno pristup koje kakvim životinjama i onda sam ih tako jednostavno ih snimao tako šta one rade, zvukove koje ispuštaju, onda sam to manipulisao u kompjuteru, obrađivao i od toga pravio zvukove velikih čudovišta, velikih vanzemaljaca, ne znam šta još. I onda, da, za takmičarski projekat u Rimu, snimak, na snimku su postale dve flote svemirskih brodova koje se sukobljavaju, pa sam tu, ne znam, okupio jedno 3-4 stara usisivača koje sam snimao tako i ozvučavao se, ozvučavao ih mikrofonima, pa sam i zujanja klima uređaja ili koji kakvih raznih ventilatora koje sam posle toga obrađivao i da mogu da menjaju svoj tonalitet i frekvenciju rada, tako da zvuče kao da su bukvalno živa bića koja se pokreću. Glavna tema filma za Mamulu, ta tri tona koje sviraju, su nastala tako što sam ja napravio svoj kao digitalni koncertni klavir koji nije samplovani, to jest nisu snimljeni zvukovi klavira akustičnog, nego je snimljen zvuk sonara nemačke podmornice iz Drugog svjetskog rata, taj ping sonara koji sam ja našao iz nekog arhivskog snimka sa Nacionalne geografije, uzeo taj isečak, ubacio to u kompjuter, našao mu štim, sredio ga i frekvenciju koja mi odgovarala, onda sam to ubacio i ton po ton bukvalno sređivao po hromatskoj skali koju sada može da se svira kao klavir koncertni. I to je onako jako karakterističan zvuk u Mamuli, isto kao što je i zvuk brodske sirene koji je onako baš je kao predstavlja neku iminentnu opasnost koja će se desiti. Za procep, u procepu dominiraju pa zvukovi pravljeni od električnih gitara na jako bizarne načine i gudačka sekcija simfonijskog orkestra koja je obrađena do neprepoznatljivosti, gde imamo momente gde sam imao 24 violončela, od kojih je svako violončelo bilo ozvučeno Marshall gitarskim pojačalom. Tako da tu su se svakojake stvari. Uvek volim da svaki projekat koji radim da ima neki svoj upečatljiv zvuk koji će da onako ostane urezan u umu slušaoca, tako reći. Interesantno je ono isto i sa blenderom i mikrofonom i to što svi radi. Da, to je bilo isto za taj takmičarski rad u Budimpešti gde sam... Da bih napravio atmosferu unutar svemirskog broda, rad mašinerije i svega živog, mislim, sve mehaničke aparature, sama klima uređaj, ventilacija u svemirskom brodu, rad motora njihovih svega, ono što čujemo u filmovima naučne fantastike je, mora da... Ne treba da bude toliko glasno, ali mora da se oseti njihova prisutnost u prostoru. I onda sam ja, bukvalno od tog blendera u koji sam obložio kao zaštitnim materijalima i sunđerima i ubacio mikrofon u to i vezao ga da ne bi bio isečen. Od strane, to je bio industrijski blender.
ubacio to i onda istestirao različite modove rada tog blendera. To snimio, ali to je visokofrekventni zvuk, jako piskavo zvuči, jako mršavo zvuči. Onda sam ja to u kompjuteru morao da obradim da ga, ne znam, spustim za jedno 4-5 oktava niže, da to već dobije neku masu, pa da usporim i razvučem taj snimak, da dobije još više na težini i svemu tome. I onda tako su nastali ti zvukovi, ti svemirski brodovi. Po čemu bi svoj rad nekako, da kažemo, značio kao specifičan? Po čemu te izdvaja od drugih umetnika koji se bave isto ovim? Joj, za početak nisam umetnik i ne gledam sebe na taj način. Šta bi mi izdvojilo? Pa način na koji ja dobijam te zvukove i zvukove koje ja koristim. Jer ono što ja volim da u svojim kompozicijama dosta koristim su instrumenti koji nisu toliko karakteristični za simfonijski orkestar. Mislim, simfonijski orkestar će zvučati kao simfonijski orkestar svuda. Jedino što nas razlikuje, pardon, je to što kako mi kao kompozitori razumemo simfonijski orkestar i kako komponujemo za simfonijski orkestar. Shodno tome, ja koji sam muzički neobrazovan, ali jesam treniran, ne mogu ja da komponujem orkestralna dela kao recimo što radi neko sa muzičke akademije, ili, jer ne razmišljamo na isti način. Sada sam počeo to malo da izučavam sam, pa da, i uz pomoć nekih prijatelja, pa da već mogu kao da komponujem velike orkestralne kompozicije, ali filmovi koji se rade ovde kod nas nisu njihovi budžeti toliki da bi mogli da podrže, da kažemo, veliki hollywoodski simfonijski orkestar, da to bude kao neka velika epska fantastika tipa Gospodar Prstenova ili naučna fantastika tipa Ratovi zvezda. Nismo mi još došli do tog nivoa, nadajmo se da hoćemo jednog dana. Ja dosta koristim elektronske i električne instrumente, znači električne gitare, električni bas, električno violončelo, synthesizer različite. I tu već moja kreativnost i, da kažemo, unikatnost mojih projekata dolazi do izražaja, jer ja mogu da synthesizerom napravim od nekog najosnovnijeg sinusoidnog oblika talasnog, da napravim zvuk koji nema nijedan drugi kompozitor na svetu. I samim time što me je to jako zainteresovalo, način na koji se prave takvi zvukovi i programiraju se takvi instrumenti, ja sam počeo već 2-3 godine unazad da pravim svoju privatnu biblioteku virtuelnih instrumenata i zvukova koji su svojstveni samo meni, i te zvukove nema niko drugi na svetu, znači čak ni Hans Zimmer, koji je ono radio, ne znam, Inception, Interstellar, Batmana, Pirate sa Kariba, nema te zvukove. Isto kao što ja nemam njegove zvukove. I u tome je lepota rada sa električnim instrumentima i sa synthesizerima, gde vi možete da pravite nešto ni iz čega, bukvalno. Koji su ti planovi za dalje? Šta planiraš? Pa sad konkretno, evo, krajem septembra se vraćam u Los Angeles na nedelju dana, možda malo duže, da idem ponovo na tu konferenciju audio inženjera, ali ovog puta se neću takmičiti jer više nisam studentski član, nego su me sad kao primili kao profesionalnog člana, tako da možda ja budem u nekom žiriju, otkud znam. Ali konkretno idem tamo da stvaram kontakte, jer to je ono, tako sam ja napredovao, stvarajući kontakte u inostranstvu. I sam dalje, posle toga idem za Moskvu, da probam neke pesme i da snimamo album sa jednim bendom iz Rusije koji se zove Kalevala. Pošto pored muzike za filmove i video igre i trailere, s vremena na vreme sarađujem i sa muzičarima ovako zarad muzike, samo za slušanje, ne za filmove i za ostale projekte. A za posle ćemo vidjeti što se desi, desi se. Moj neki životni cilj je da počnem da radim za tako, recimo, hollywoodske visokobudžetne projekte ili za neke visokobudžetne video igre.
jer me to generalno zanima, na tome sam odrastao. To je ono što je mene zainteresovalo da počnem da se bavim time i svake godine ja volim pomalo da napredujem sve više i više, tako da to su neki planovi za dalje, vidjet ćemo šta će biti. Nikola, mnogo ti hvala i želim ti mnogo uspeha u daljem radu. Hvala vama. Hvala vama što ste pratili ovo izdanje emisije Kulturiška i ostanite, pratite program Srpske naučne televizije. Doviđenja.